Život Tome Zdravkovića bio je isprepleten ljubavi prema ženama, strašću prema kocki i alkoholu. Upravo je zbog žena napisao neke od najlepših pesama koje su hitovi i dan danas. Više od dve decenije posle njegove smrti. Tomu s pravom nazivaju kraljem kafana i bojemom, a mi vam donosimo još neke zanimljive činjenice iz njegovog života. Toma je pri kraju osnovne škole postao član amaterskog pozorišta u svom rodnom Pečenjevcu kod Leskovca. Na jednom takmičenju u Leskovcu Zdravković je sa svojim vršnjacima pobedio, a Toma je pobrao simpatije publike za ulogu Potea u Zoni Zamfirovoj. Pošto posla u njegovom rodnom mestu nije bilo, otišao je u Leskovac te je radio najteže fizičke poslove na građevini. Određeno vreme je fizikalisao u Leskovačkoj bolnici, a u pauzama je sedeo na stepenicama i pevao. U Leskovcu je pukom slučajnošću 1956. godine upoznao pevačicu Silvanu Barjehtarević, kasnije Armenulić. Silvana ga je odvela u kafanu Radan, gde je ona nastupala sa svojim orkestrom. Tamo je Toma naučio da peva narodne i starogradske pesme. Silvana je insistirala da joj napišem pesmu, jer nije imala hit. A ja sam uvek bio u nekim romantičnim vezama koje su me inspirisale. Ljubav me je pokretala, pogotovo ona neuspešna. A šta da me tu povuče kad smo stari prijatelji? Tokom brojnih zajedničkih putovanja, upoznao sam njen život i ušao joj u dušu. Sećam se da mi je pričala o svom braku koji je bio labilan. Bila je uvek depresivna i često je očajavala. Jednog jutra probudio sam se u hotelu Slavija, sav bolestan, posle nekoliko noći pijanstva. Onako sav izbezumljen, siđem, poručim kafu i iz čiste muke uzmem od konobara blokčić za račune i olovku. Bilo mi je vrlo lako jer sam bio mamuran. Nije mi bilo ni do čega i tada sam napisao pesmu Šta će mi život. Nakon povratka s turneje, krijući se malo od Silvane, otišao sam u studio da je snimim za Beogradski sabor. Ali kada ju je čula, ona je zavapila, Dado, molim te, ovo je pesma za mene, ti to moraš da mi daš. Na kraju dam joj tu pesmu jer je to bila njena priča. Poklopilo se da u vreme izlaska ploče počne i televizijska serija Ljubav na seoski način. Za vrlo kratko vreme Silvana je postala izuzetno popularna. Pesme je pisao inspirisan ličnim iskustvima. Bio je sentimentalan, predan i prepoznatljiv po setnom glasu. U beogradskoj kafani Gradski podrum pevao je 3 godine svake večeri. Zahvaljujući tome, izdavačka kuća Diskos ponudila mu je da snimi prvu ploču. Bilo je to 1963. godine, a Tomi nije bila garantovana nikakva reklama za njegov studijski prvenac. Kad je izašla ploča, pomislio sam da ću postati popularan, ali ništa se nije dogodilo. Prvi put video sam je u izlogu radnje u Palati Albanija. Uđem da vidim da li će je neko kupiti. Neke dve devojčice traže od prodavačice pesmu za koju ona nije čula. Ja shvatim da tražim moju ploču, onu Žena prijatelja mog. Prodavačica kaže da nemaju, a meni neprijatno jer je u pitanju moja ploča, ali ipak kažem, eno je, tamo gore. Ona je skine i stavi na gramofon. Devojčice su bile oduševljene. A jedna od njih je, držeći omot, prokomentarisala, jeste, fino peva, ali mnogo je gadan. Njegova prva supruga zvala se Olgica i sa njom ima ćerku Žaklinu. Druga je bila Milica. Jedina pesma koju je posvetio supruzi je Nado Nado. Nada je bila Tomina treća supruga. Tomina četvrta supruga Gordana, sa kojom ima sina Sašu, živi u Torontu. Legendarni pevač se pojavljuje u ulozi pevača u 2 srpska filma, Balkan Express i Bolje od bekstva. Također pojavio se u 2 serije, Doktorka na selu i Bolji život. Posle 26 godina bavljenja muzikom, prvi solistički koncert održao je u Beogradskom domu sindikata u februaru 1982. godine. Već tada je važio za gradsku legendu u čijem društvu su rado sedeli najveći intelektualci i umetnici tog vremena. Iako ga je bolest ponovo slomila, 1987. na jesen je krenuo na turneju koja se reklamirala pod sloganom Oproštajni koncerti Tome Zdravkovića.
Beogradski dom sindikata bio je 20 dana pun svake večeri, a euforične scene ponavljale su se širom Jugoslavije. Naredni album, Da li je moguće, doneo mu je još veću slavu. Ovo je deo iz knjige O Tomi. Negde 80-ih godina svirao sam sa svojim orkestrom na svadbi jednog Drućolca u Velikoj Skadarliji. Mladoženjena želja je bila da mu peva Toma Zdravković. Kralj je po običaju bio na visini očekivanja. Glasom i čuvenim šarmom fascinirao je sve, pa je uz obode bašte bilo više slušalaca nego na svadbi. Kada je svadba završena, Toma i ja smo krenuli uz kaldrmu lagano. Negde kod kafane Tri šešira. Iznenadio nas je pravi proletni pljusak. Sklonili smo se u baštu dok kiša nije prestala. Tu ispod streje je stajala mala cigančica s velikom korpom punom ruža. Toma je znao i upitao je, jeli Zorice, kako si noćas prošla? Loše je bilo, mnogo loše, Tomo. Ali veče mi je i pored lošeg pazara bilo prelepo. Slušala sam te kako si pevao i zadovoljna sam. Toma je iz džepa izvadio novac i bez reči ga prosledio u njenu kecelju. Zorica mu je uzvratila jednom lepom ružom. Pravo iznenađenje je tek sledilo. Kad smo nakon što je kiša prestala, izašli iz Skadarlije, a pošto smo se rastajali, jer smo išli u dva različita pravca, Toma mi reče, e majstore, daj mi 100 kinti za taksi. Tek tad sam shvatio da je maloj Zorici dao čitav honorar od 700 maraka. On se nije dao iznenaditi, pogledao me i rekao, njoj su pare potrebnije, a i ova ruža, veruj mi, više vredi od bilo kojih para. Kad se Toma preselio na neko lepše mesto, svirao sam negde u Švajcarskoj. Žao mi je, nisam mogao biti na poslednjem ispraćaju najvećem boemu koji je šetao ovim prostorima. Moj gitarista mi je kasnije pričao, na sahrani je dominirao jedan veliki venac od prirodnih ruža na kojem je pisalo, Tomo, moje detinjstvo te žali, a donela ga je tada već devojka, lepa cigančica, Zorica. Nije u pitanju samo muzika. Ljudi znaju šta sam sve radio i proživeo. Oni počinju da se identifikuju s tobom i zato te vole. Doduše, ima ljudi koji smatraju da sam budala, bez para i pijanac, ali u suštini i to je deo onog što jesam. Malo otkačen, to je sigurno. Ranije sam mislio da sam pozdrav i da foliram ono što živim. Kasnije sam shvatio da to nema nikakve veze s foliranjem. Sutra mogu da pevam u kafani za 300 stare hiljada, jer jedino muzika može da me ispuni do kraja i bez ikakvih drugih želja. O nje živim i za nju živim. Priznao je Zdravković, koga je u aprilu 1991. godine na vrhuncu slave posle albuma Kafana je moja sudbina bolest prikovala za postelju na BMA u Beogradu. Posle 17 godina borbe s rakom prostate preminuo je 30. septembra 1991. godine.